Poštovani građani, ako neko gleda nešto na internetu, pošto TV prenosa naravno nema, dame i gospodo, prošlo je, kažu, 100 dana od izbora i više od 100 dana i evo, dobit ćemo vladu verovatno sutra. Građani su glasali, neke stranke su dobile većinu, potpuno je prirodno da one formiraju vladu, najnormalnije je da predsednik te vlade bude predsednik najveće partije u toj koaliciji, sve je to normalno. Potpuno je normalno da se napiše i plan rada te vlade, da mandatar da svoje ekspoze i to je sve isto normalno. Ali ima nekih stvari koje nisu normalne. Nema razloga da se čeka 100 dana ako neko ima dominantnu većinu posle izbora. Građani su glasali, kako su glasali, tako žive, posle glasanja nema kajanja bar nekoliko godina, ali potpuno je besmisleno da napišete ekspoze od 200, 300, 600 stranica, samo zato da bi to trajalo 6 sati. Koji je smisao toga? Gde na svetu je bilo koji mandatar čitao svoj ekspoze nekoliko sati? To je potpuno besmisleno. Niko od ovde prisutnih poslanika nije mogao da zapamti više od 5% toga. Da se to da u pisanoj formi, to je potpuno u redu, ali da se čita, to je potpuno besmislena stvar. Šta se desilo? Desilo se da je ovo još jedan dokaz politike država, to sam ja. To čujemo u svakoj rečenici. Ja plaćam penzionere, ja plaćam radnike, ja plaćam Sartid, ja plaćam radove na autoputu. Ma ne, ma naprotiv, ma to je budžet koji se puni od novca građana Srbije, a obaveza nekoga koji je trenutno najviši državni činovnik ili funkcioner je da to radi na najbolji mogući način. Pametni ljudi ne pričaju o svojoj pameti, hrabri ljudi ne pričaju o svojoj hrabrosti, časni ljudi ne pričaju o svojoj časti, ljudi koji su iskreni ne pričaju o svojoj iskrenosti. Bezbednost je jedna tema koja je u ekspozeu i to je naravno važna tema. Pitanje je još jednom šta je sa helikopterom. Niko nije kriv. Niko nije kriv. Prošlo je više od godinu dana, niko nije kriv. Barake su srušili kreteni, budale ili glupaci iz gradske vlasti, citiram mandatara, koji je to rekao pre skoro 100 dana. Kažite ko su ti ljudi pa da znamo ko su te budale. I da budu kažnjeni, naravno. Rekao sam prošli put da imate u svom predlogu jednog ministra koji se pominje u spisima predmeta u suđenju ubicama Zorana Đinđića, to se ponavlja i dan danas. Imate i kandidata za ministra inostranih poslova koji se neki dan u Americi slikao ne znajući, ali to nije opravdanje, sa vođom kriminalnog klana najvećeg na tom kontinentu. Pitanje je zašto imamo dnevne napade na ombudsmana iz državnih organa, od funkcionera? To nije bezbednost. Patriotizam je vezana za to. Nemojte više da branite Srbe. Gde ste vi branili Srbe, tamo Srba više nema. Naravno da nema nove Oluje, jer niko ne može da protera Srbe iz Srbije, a Oluja je već prošla. Ekonomija. Imamo najniže plate u regionu. Imamo najveći dug. Imamo najmanje investicije u ovoj godini, najgore puteve, najgore škole, najgore pruge, najgore bolnice. To je stanje naše ekonomije. Ako je deficit smanjen ili je manji nego ikad, daj Bože da je tako, to je samo jedan parametar. Zakon o vladi sam predložio, gde se traži izmena člana 11, pa da glasi, pre izbora vlade svaki predloženi član vlade mora Narodnoj skupštini da dostavi lekarsko uverenje o zdravstvenoj sposobnosti za zasnivanje radnog odnosa u državnim organima. Ne znam zašto se bilo ko plaši toga. To je potpuno normalna stvar. Konačno, decenijama se priča, pa i u poslednjih nekoliko godina, o zakonu, o poreklu imovine. Donesite ga, naravno, jedva čekam. Ali samo da dam jedan savet mandataru. U postojećem zakonu, koji se zove Zakon o poreskom postupku i poreskoj administraciji, postoji dovoljno mehanizama da se ispita poreklo bilo čije imovine. Znači, imate po članu 42, 45 i još nekim članovima da poreska uprava pozove građanina i da ga pita odakle ti to, koji su ti izvori finansiranja za to, zašto se to ne koristi, to je
pitanje za sve vas. Ja vam želim uspešan rad, naravno, privodite ali se kraju, bojim kolega, da se to neće desiti kao što je bilo i protekla dva ili tri puta. Hvala. Reč ima mandatar Aleksandar Vučić, izvolite. Mislio sam da čak i ne odgovorim. Ali ponovit ću još jedan put, pre svega zbog činjenice da neću da dozvoljavam da stalno blate nevine ljude. Ne znaju ni zašto, ali eto, to im je valjda nešto što im je priraslo srcu. Helikoptere koje su pominjali, ili helikopter koji su pomenuli, ne znaju šta bi rekli. Podsjetit ću, građani izmišljali su kako je Zlatibor Lončar čekao na aerodromu sa novinarima. To su lagali sa pojedinih javnih servisa. Ne postoji neistina koju nisu izgovorili. Tužilaštvo je donelo odluku. Nemojte da rušite pravni poredak ove zemlje, da vršite pritisak na tužioce, da eventualno menjaju svoje odluke ili da ne znam šta čine, pošto su tužioci doneli svoju odluku i nedvosmisleno rekli da nema krivično-pravne odgovornosti. Tražili ste izveštaj Vojne komisije. Kada ste dobili izveštaj Vojne komisije, smeta vam izveštaj Vojne komisije. Šta god da se uradi, sve vam smeta, ukoliko nije u skladu sa onim što vi očekujete. Ukoliko nije u skladu sa onim što vi mislite da je jedino važno rešenje i da je jedino bitno. Tim gore i po istinu, tim gore po argumente. Kažete, iskren čovjek ne priča o iskrenosti, častan ne priča o časti. A ja ću samo da pomenem o koje dve stvari ste vi danas govorili. Jedno je večeras, jedno je danas. Govorili ste o zdravlju i o zdravstvenim pregledima. Pa sad sami izvucite zaključak. Govorili ste danas na konferenciji za novinare i večeras ste govorili o tome da sam ja govorio toliko i toliko samo da bi se nešto merilo. Ne, ja sam govorio zato što sam smatrao da je važno da izađem sa ozbiljnim i odgovornim planom i programom pred građane Srbije. Jer moj plan i program je trebalo mnogo dana i noći da se uradi. Vaš od šest stranica mogao je da se uradi za 7 minuta. Toliko sam mogao rukom da ispišem. Srećom, toliko ste se i zadržali na mestu predsednika vlade. Valjda u skladu sa ekspozeom, tolika i dužina mandata. Ali ono što sam još želeo da vam kažem, danas ste kod tog merenja rekli da muškarci valjda u mladosti mere neke druge stvari na taj i taj način. Je li to vezano sa onom iskrenošću i čašću? Pa ko o tome priča baš? Dakle, samo da ljudi u Srbiji znaju, samo da ljudi u Srbiji znaju čime se oni bave i šta oni rade i što je nemoć izraženija, utoliko će taj odnos da bude upravo ovakav. Od svih argumenata čuli smo da su nam investicije najmanje, slučajno su nam investicije najveće. Samo što vi o tome ne znate ništa, ali šta ću ja da vam govorim? Ne vredi tu da dodajem ništa. Ja vam želim mnogo uspeha i uspešan rad i izvinite što sam se uopšte javio da vam bilo šta odgovorim. Nisam siguran ni da je imala previše smisla. Hvala vam. Izvolite, gospodine Žešić. Replika. Hvala. Pa, govorio sam o mnogim stvarima, ali ponovit ću vam neke. Prvo, to da je gospodin Lončar bio na aerodromu noći kad je pao helikopter, piše u dokumentaciji vojske. Postoji transkript razgovora komandnog tornja, ili kako se zove, tornja i posade, i to piše i to je objavljeno bilo na sajtu Ministarstva odbrane. Ja to imam, mogu da vam dam. Piše precizno, ministar je na Surčinu, čeka vas. To, ja sam samo pratio komunikaciju. To piše, proverite sa Ministarstvom odbrane. Nema investicija, naravno, nema nikakvih investicija, nema ničega o velikim najavama, da ne pričamo o Ikarbusu i Mercedesu. Da ne pričamo o tome da će kula Beograda na vodi da zaseni Beograd već, da će biti završena prva do kraja ove godine. To je vaša izjava o isto.
da imate investicije, da Kinezi dolaze i jedva čekaju da počnu da rade, ne radi se ništa u Sartidu više nego što se radilo do sada, a isti je menadžment koji ste vi doveli i koji je napravio najveće dugove u istoriji tog Sartida isto. Imate, pričali ste o zapošljavanju. Pre 15 godina broj nezaposlenih ljudi u Srbiji je bio 736.000, vi ste danas rekli da je danas 756.000. Za 15 godina 30.000 ljudi, žao mi je, to ne može da bude dobar rezultat. Bilo bi jako lepo da Srbija može da živi u tom vašem svetu, u kome vi živite. Gde vi mislite da ste vi jedini pametan i da možete da delite to ko je pametan, ko nije, ko nešto zna, a da vi sve sami znate. Žao mi je, to nije normalno. Dva minuta, kolega Živković. A što se tiče dužine, rekao sam da ako neko svodi... Reč ima mandatar Aleksandar Vučić. Ja ne znam da li ste vi čuli ovaj prostakluk, dakle, ali dobro je da su ljudi čuli. Ja nisam to radio, gospodine Živkoviću. Pa te kafanske trikove vaše, to mere... Nemojte da vičete i nemojte da me prekidate. Te kafanske trikove u kojem merite dužinu, ja dužinu nisam merio, ja sam merio pamet. Ali izgleda da svako meri ono što ima, a pitanje je šta je u pitanju. Ali, da vam odgovorim, čuli ste vi mene dobro. I na javnom servisu su govorili da je Lončar tamo bio sa novinarima da bi se slikao. A to što je on bio sam, to je njegov posao da kao ministar zdravlja sačeka dete. Ali vi niste slušali šta sam ja govorio. Oni su rekli da je bio sve vreme sa novinarima tamo, da je namestio to za slikanje i za sopstvenu promociju. Lagali ste da je to razlog bio zašto je bio tamo. Na tome ste zasnivali celu priču. Pa sve je organizovao ministar Lončar. On je tražio da se ide po dete. Potpuno je logično, on je ministar zdravlja. Beba umire, treba beba da se spase. I kaže, molim vas, jel možete da pošaljete helikopter? A vi ste rekli da je bio sa novinarima da bi se slikao, a nije bilo ni jednog novinara. E, u tome je suština. Vaš je problem što ti vaši uličarski trikovi, bahati, ne prolaze kod onih ljudi koji imaju dovoljno hrabrosti da se takvim bahatim ljudima suprotstavljaju. I dok sam živ, imaću hrabrosti da vam se suprotstavljam, nikad vas se nisam plašio, ni danas vas se ne plašim i ni sutra vas se neću plašiti. Nikada za života. I još nešto, oko Ikarbusa. Ikarbus, za razliku od vašeg vremena kada ste ga uništili, danas radi. Ne mogu da kažem da smo apsolutno srećni, ali radi, proizvodi, isplaćuje plate. Što se kule tiče, ona se gradi, dobrodošli u Beograd na vodi da vidite kako je tamo lepo, mnogo lepše od onoga što ste vi ostavili građanima Niša, mnogo lepše od onoga što ste ostavili građanima Srbije, molim vas da odete da prošetate i da uživate. I tamo možete da merite lepotu, da imate nešto bolje da merite. I što se tiče Sartida, za razliku od onih koji su nam ostavili praznu fabriku, praznu, pustu, 5.000 ljudi bez posla, za razliku od onih koji su nam rekli ova fabrika ne može da radi nikada, ova fabrika ne može da radi nikada, mi smo, vidite, našli Kineze koji rade tamo i koji će da rade tamo i mi više nikakve veze sa tim nemamo. Osim što imamo veze da smo radosni zbog činjenice da 5.050 ljudi radi i da još 5.000 kooperanata radi zajedno sa njima. Zato sam srećan i u tome je razlika između mene i vas. Jer ja ne mogu da merim to što biste vi želeli da merite, ja bih da merim rad, da merim znanje i da merim obrazovanje. Svidelo se to vama ili ne, ja mislim da to mnogo više od vaših mernih jedinica zanima i građane Srbije. Pravo na repliku, narodni poslanik Aleksandar Antić, izvolite. Pa ja sam zatražio repliku kao zamenik predsednika odborničke grupe Socijalističke partije Srbije zbog teze gospodina Živkovića vezano za predsednika Socijalističke partije Srbije, ministra spoljnih poslova i njegove, kako je on naveo, susrete tokom posete Sjedinjenim Američkim Državama.
Ja nemam običaj da reagujem na besmislene diskusije u parlamentu, ali pošto ovo tangira i partiju, zaista moram da ocenim da ova rasprava i pogotovo činjenica da predsednik neke stranke ima 5 minuta rasprave je kod mene budilo nadu da će tih 5 minuta biti mudro iskorišćeno, a ne za, ponavljam, besmislene tvrdnje. Gospodin Dačić je u svojstvu ministra spoljnih poslova u službenoj poseti Njujorku, odnosno sedištu Ujedinjenih nacija, obišao Srpsku pravoslavnu crkvu koja je neposredno pre toga u požaru spaljena. Tom prilikom na zgarištu te crkve susreo se sa sveštenstvom i članovima crkvenog odbora i razgovarao s njima o muci koja je zadesila naše sunarodnike u Sjedinjenim Američkim Državama i zaista nije njegovo bilo da proverava bezbednosno članove crkvenog odbora i ljude koje je sveštenstvo tamo pozvalo. Tako da je besmislena i zlurada ta konotacija gospodina Živkovića, pogotovo kada dolazi iz usta nekoga ko je u svojoj političkoj prošlosti imao više kontakata sa ljudima iz bezbednosno sumnjivih kategorija koje su učestvovali i u organizaciji 5. oktobarskog prevrata, spaljivanju parlamenta i svih ostalih, da kažem, kriminalnih aktivnosti koje su bili deo toga. Po kom osnovu, gospodine Živković? Nije to rekao, samo odgovarao na vaše pitanje koje ste postavljali. Reč ima narodni poslanik Vladimir Đukanović.